Koliko je daleko? A 10 minuta. 10 minuta? Pa da. 500? 500. Pa da je to je? Za mene? Pa nema. Koje si godište ti? 58. Ho. A ti 50? A? 50. Hvala. 48. Tako je. A kao cecko? Hajde, idem. Nemojte zvezda neka zmija. Nije bedna, 10 minuta si godište. Ima li zmije? Nema bedne, boj se nema. A početo čije? A što gleda ova strana kakva je? Tu ima, a? Ni mrtvinu stranu zmija nema. U mrtvinu? Da. Samo na suncu? Samo na suncu. Slobodno prošete se. Ajde. Ajde. Dobro je za zdravlje. Dobro je. Prošete malo da ti se pride hleb. Ajde.